Zaduženja kojima se mnogi neće obradovati. Gordana Džaferović je upravo ušla na velelepnu imanju u Šimanovci. Mama Džehva će se ovo nedeljnom vođom, Nenadom Lazićem Necom, obići imanje i nakon toga održati sastanak o podeli poslova za ovu nedelju. Proteklu noć na velelepnom imanju u Šimanovcima obeležio izbor potrčka novog vođe Nenada Lazića, poznatijeg kao Neca TikToker.